Vidi šta ti je tata pripremio, vidi. Ajde, hoćeš? Ajde. Ne. Ajde. Ajde, u usta si stavi, ajde. Fino. Fino. Ajde, ajde. Fino. A kako upoznaće, vidi ovo. A dobro je to, jel da? Zdravo je to. Ajde još malo, ajde Dorić, ajde. Ajde, ajde, tata pokaže kako se to papa, ajde. Nećeš. Neće više. Daj mi ovaj. Čekaj da Dora još jednom proba. Ajde, probaj Dora, to je fino, ajde. Nemoj to nemoj, to je bet. Ajde. Ajde. Češ papat? Ajde malo papat. Ajde. Ajde malo. Ajde papaj, papaj, papaj Dora, ajde. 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 Nećeš. Vidi ovog majmuna, kretena. To grebo. A je, 100%. Charlie. Gdje ti je? Šta si izgubila? Ja ne znam što on na nju skače. A i na mene skače. Ajde, papaj. Ajde, probaj malo, probaj, ajde. Ja upatiš šibat njega, te ugrebo jako. A je, 100%. Ćeš probat? Ajde da vidim. Ajde, ga zatvori u pizdu makar. Ajde da vidim. Jede Dora naranču. A, riješili smo se Charlija, ajde. Ajde papaj malo Dora, papaj, papaj. Neće ti mama to. Hvala. Kako je odustala. Pusti, ma nemoj.